Koje su to aktuelnosti obeležile protekle dane, saznaćete u najnovijem izdanju emisije Estradne vesti. Dobrodošli! Pevačica Nina Badrić je pre nekoliko dana posetila Split, gde je u okviru svoje turneje upriličila fantastičan koncert. Umetnica prepoznatljivog vokala koja donosi emociju na jedinstven način, Nina Badrić održala je koncert na otvorenom u Splitu u Sustipanu. Mnogobrojna publika željno je iščekivala ovaj nastup jer je Nina u svom maniru poklonila veče prepuno emocija i dobre muzike. Koncert pod zvezdama u izvedbi Nine Badrić bio je pravi muzički spektakl koji je ovog leta održan u Splitu s Ustipanu i u kojem će se još dugo, dugo pričati. Tu se penje, tu se pada, to je suba, to je nada, skali nada. Kralj balada, kako ga mnogi nazivaju, Saša Matić nastavlja svoju uspešnu turneju, a ovoga puta je svojim glasom i hitovima oduševio publiku u Budvi. Vlasnik čuvenih hitova Saša Matić je po ko zna koji put oduševio publiku i napravio najbolju žurku u Budvi gde je redovan gost svake godine u letnjoj sezoni. Diskoteka je bila krcata pa je veliki broj njegovih obožavaoca ostao ispred lokala kako bi makar odatle slušali. Saša je publiku zabavljao više od 2 sata, a dok je izvodio neke od njegovih najlepših balada, publika je u glas pevala zajedno sa njim. A potom je usledilo iznenađenje. Naime, Matić je na ovom nastupu imao i specijalnog gosta, a u pitanju je njegov dugogodišnji prijatelj i kolega Željko Samardžić. Naime, Samardžić je bio deo rođendanskog iznenađenja za svog unuka Aleksu, koji je upravo na Matićevom nastupu u Budvi proslavio punoletstvo. Delić atmosfere sa ovog nastupa možete pogledati u videosnimku koji vam donosimo. Ja sam Saša Matić, veliki pozdrav za sve gledalce DMSA televizije.
Hvala vam što ste i ovoga puta bili uz vašu Demsat televiziju. Mi vas očekujemo i sutra, a vi do tada uživajte u našem muzičkom programu. Doviđenja!